Evo nas u programu. Dakle, kao što sam i najavila, naša gošća Misica 2010. godine, Milica Jelić, koja nas je predstavljala na svetskom izboru za Miss u Kini. Dobar dan, u stvari dobro jutro, meni je dobar dan. Dobro jutro, Milice, dobro došla. I meni je dobar dan, ali evo dobro jutro gledaocima koji nas gledaju pred malih ekrana. Hvala ti mnogo na pozivu, baš mi je drago što sam tvoj gost ovdje kod tebe. Hvala tebi što si se odazvala pozivima, znam da je bilo malo teže da nas nađeš jutro, ali dobro. Uspjeli smo nekako da stigneš na vrijeme i da se malo razbudimo pre nego što krene emisija. Milice, kaži mi, eto, ti si jedna od naših najboljih ambasadorki lepote u svijetu. Hvala. Ako ne i najbolja, ali ja ću kažem jedna od, da se druge ne uvrede. Kaži mi, kako si inače sad trenutno, pošto evo, na primjer, znam, ti si prošle godine predala svoju krunu, sad ti je to bivša mis, i kaži mi sad, znači kad si predala krunu nakon toga, da li ti je bilo onako malo lakše, da možeš da se malo i opustiš, jer prije toga si morala da budeš onako da paziš sve, kako će ko šta da kaže, ti si misica, ti moraš da nas predstavljaš, i da li ti je sad malo lakše, da si sad opuštenija jer si jako mlada ušla u sve to? Da. Pa moram da kažem da sam ja, eto, ja sam bila na tom izboru, ja sam imala nepunih 20 godina i stvarno je, mislim, dobro, naravno, ja sam sad isto jako mlada, imam 22 godine, ali u tom periodu to je stvarno dete sam bila, baš, i sjećam se moj prvi intervju, ja sam se tresla pred kamerama. Meni je to bilo kao, ne znam ni ja šta da će da mi urade na toj prvoj emisiji, meni prvo pitanje, najbanalnija neka stvar, a stvarno ispadne kao da, jel trema kada je prisutno kod čovjeka, skroz se zbuni osoba. Tako da uvijek ja sad ovako i kad predlažem djevojkama, uvijek kažem da se prijave kada su malo starije, jer opet gledam i kako sad gledam, drugačije, promijenilo su me se naravno i neka shvatanja životna i tako dalje kroz ove 2-3 godine, ali ne mogu da kažem da mi je laknulo posle tog, na primjer, izbora kad sam predala krunu, jer nije meni to bila neka obaveza, u suštini to sam bila ja, stvarno bez jednog posto, ne znam ja, nekog pretvaranja i tako dalje. Stvarno kažem, lepo iskustvo i posebno taj izbor za Miss Svijeta i sve te devojke koje sam tamo upoznala, sa kojim sam i dan danas u kontaktu, što preko Skype-a, što preko Facebooka, i viđamo se, verovali ne, ja sam se bila videla kasnije sa Miss Tajlanda, to smo se slučajno srela negdje u Europi na nekom putovanju, i jako je lepo, najlepše od svega je, koliko god ljudi može misle da je kao frazer, svi misle kao sada je najbitnije, ne znam da li te neko proglasi, ne znam ja, za bilo što, u bilo čemu da si najbolji. Sigurno da i te godine kada sam bila Miss, nije značila sam ja stvarno najlepša u našoj zemlji, pogotovo kod nas da ima toliko lepih devojaka, nego sam jednostavno ja možda bila tada u tom trenutku, ne znam, možda najkompletnija da tada po vesninom mišljenju ispratim sve to, ali svakako je to, hvala joj na toj šansi, i mislim da posle tog izbora se meni život i karijera nisu završili, nego samo da mi bude odsučka daska za nešto dalje u životu. Da, za u buduću karijeru, dobro. Milice, šta radiš sad? Evo, ja sam upravo diplomirala sam, to je pred nekih mjesec dana, tako da, nažalost, evo malo diskriti kod sebe, hvala, to je da sam posle mjesec i pol dana prvi put ustala ovako rano zbog tebe, ja sam se skroz upustila kad sam završila faks. Završila sam za reviziju Berzu College, inostrani koji sam dobila baš od kompanije MissU, i sad planiram da upišem neki master, a počela sam da se bavim i modelingom, s tim što ja to ne smatram kao neki krajnji cilj u životu, to je čisto nešto privremeno dok ne završim skroz školovanje, tako da kroz par dana ću opet otići u Tursku, pošto sam već bila tamo ranije, i stvarno sam oduševljena Istanbulom kao gradom i uopšte istorije i tako dalje. Obišla sam skoro cijelo. Ideš da radiš ili? Pa idem i da radim, malo turistički, tamo sam stekla dosta prijatelja, tako da spojimo lepo i korisno. Super. Kako si se odlučila uopšte da se prijaviš za najlepšu devojku? Ti si u stvari prvo pobedila na izboru za Miss Beograda, tako? Pa tek posle, kako si se uopšte odlučila? To prvi put, to ti je bilo prvo takmičenje u životu za negde neku misicu, lepoticu, tako? Pa jeste, da, ali je, mislim, smiješno je to zato što je to bilo stvarno totalno i šale rečeno kada je išla reklama na jednoj našoj poznatoj televiziji za izbor za Miss. Ja sam sedala sa roditeljima i moj otac normalno, mislim, svakome svoje dete najlepši i kome treba bilo kakav dokaz, nego moj tata
onako i šale, kaže zašto ti ne bi išla? A ja sam iskreno da budem mislila stvarno da je to sve namešteno. I ja sam to rekla poslije ljudima iz kompanije da su pitali da li je sad namješteno kad si ti pobjela, kažem nije. Zato što mislim drugačije kad sve to prođeš, ali sam mislila da kao i skoro sve nažalost kod nas, koliki god da sam patriota, ali uglavnom je da sve moraš, kako kažu, preko veze u žargonu da se izrazim. I onda sam mislila da je tako vezano za to, pa mi je sve to nekako djelovalo i nemoguće. Ja stvarno, evo ja sada kad kažem prošlo je to ta 2 godine, zaista ništa ne dobijem, ako to kažem, ali uopće nisam očekivala, bez trunke ono lažne skromnosti. Ne zato što ne vjerujem u sebe, nego eto, rekla sam iz kojih razloga. I onda znam 2 dana pred izbor su mi dolazili ljudi neki iz organizacije koji su možda tu malo više sa strane govorili da znaš kao da mislimo da si jedan od favorita, jer smo mi imali susrete sa žirijem tada gdje smo morali sa njima da pričamo, imali smo, ne znam, časove retorike, takmičenje u sportu, u retorici, u talentima. To su pripreme za izbor za Miss Srbije. Da. I onda su mi rekli, znaš da si jedan od favorita, i meni je to bilo toliko smiješno, ono, zato što prvo sam bila, iako bilo tu dosta starijih devojaka koje sam ja mislila da bi to možda bolje iznale. I znam da je 5 minuta pre proglašenja koja je pobednica prošlogodišnje Miss, to je Miss koja je bila pre mene, Jelena Marković, koja ima inače sada jako dobra drugarica, koju pozdravljam ovim putem ako gleda, mi je rekla da znaš, videla sam papir, ti si pobedila. To sad mogu da kažem poslije 2 godine, pa naravno nisam rekla i šta se dešava. Oni mene proglašavaju i ja, koja sam to saznala u backstage-u 2 minuta pre toga, ja se uopće ne iznenadim, jer ona videla papir da su oni zaokružili moje ime i to mi je naravno prenela, kažem, pošto smo se družile i dužimo se i dalje. I ona, ja se uopće nisam iznenadila i tad su bili naravno napadi novinara, kako se to nisi iznenadila, gdje su suze, mislim i tako dalje. Ovo je bilo opet kao priča da je to sve namešteno, pošto sam ja odreagovala kao da je to normalno. Ono, sjela sam na ono stolicu, stavili mi grunu kao da okej, to je taj izbor je pravi. To ne ispalo glupo i nisam smjela da kažem novinarima zbog čega, ali sada poslije 2-3 godine mogu da kažem zašto se nisam iznenadila. Jel to inače običaj da... Nije, ona je slučajno vidjela. Ja znam kada sam ja bila posle, kad sam ja predavala krunu Milici Tepovac Mis, koja je bila posle mene, da nisam vidjela papir. Nisam mogla sam otprilike da pretpostavim, možda između 2-3, nisam bila sigurna koja će njih biti, ali pretpostavila sam da će jedna od njih 3, pošto vidim odmah... Jel si ti tad bila u žiriju, ili tako? Da, da. Dobro. A ovih dana se toliko pisalo o misici koja je sad više aktualna kao bivša, u pitanju je Nikolina Bojić. Toliko se toga pisalo, pa ne znam, razne kritike, da prvo te večeri kad je održan izbor, kako je u stvari se na internetu pre, ne znam, nego što je u stvari uživo proglašena mis, kako se pojavilo na internetu pre toga 10 minuta da je misica Nikolina Bojić. I onda su tu krenule razne polemike, komentari, što kako je sve namešteno ponovo, kako eto opet naš izbor za mis je najgori od svih i šta sve. I ti mi sad reci, kako je moguće da se to na internetu pojavi 10 minuta ranije? Da, pa ljudi griješe, zato što vi mislite da to sve uživo, uglavnom snima kasnije. Znam kada sam ja bila na izboru, da je moj otac je bio kod kuće i snimao je, a mi smo bili u Sava centru, samo što je sada drugačije jer je promenjeno, pa je u Pinkovom studiju. Ali uglavnom mi krenemo, na primjer, sa programom tamo možda nekih pola sata pre nego što vama krene program da se emituje na televiziji. Tako da, na primjer, moj otac je poslao moj mami poruku, evo, Milica je ušla u top 10, a moja mama kaže, Milica ti je već upravo pobedila. jer kasni snimak i onda kad kaže ljudi uživo, mislim, to ide uživo u smislu da nema montiranja i tako dalje. Ti se razumeš pošto se baviš ovim poslom, ali ne ide uživo vama da je baš direktan prenos, nego kasni uvek. Zbog ono redovnog televizijskog programa koji ima i onda ne mogu da puste baš na vreme kada i mi krenemo, ne znam, znam da je bila neka baš popularna emisija, mislim, znam i koja je, nebitno da ne reklamiram, je bila, na primjer, kada sam ja bila, onda nisu mogli da usklade termin sa vlasnikom te televizije, onda su rekli, ok, ići će vaš program, ali kasnije. A inače, što se tiče Nikoline, ja Nikolinu stvarno poznajem privatno, jer sam ona takmičila i jednu godinu pre, to je prošle godine, kada sam ja predavala krunu, tako da smo bile zajedno na pripremama, stvarno imamo njoj samo reći hvala, ne poznajem je toliko dobro, ali stvarno se devojka jako lijepo ponašala tada kada sam ja videla. I sad šta se dalje dešavalo, iskreno da kažem, ja nisam nešto u toku, tako da ne bih volila da komentarišem
neku situaciju s kojom uopšte nisam upoznata. Znam samo to eto isto iz novina i što smo se čule nešto skoro gdje me čisto ovako pitala kako sam i to da sam meni pitala, ne sa momkom već, ne znam, ja na turnirima pošto on se bavi tenisom. Mislim da verovatno kao što i piše da nije mogla baš to možda sve, jer jeste to malo pritisak, a sad stvarno neke veće detalje zaista nisam upoznata što se tu dešava. Dobro, dobro. Onda nam je sad jasno, dobro. Jasno nam je zbog čega je u stvari javnosti... Tamo uvek su novinari tamo i verovatno i odmah objave da je pa novinari, nego šta. Dobro, Milice, ajde samo kratko da... Reži, ako može da vidimo kako je bilo njeno predstavljanje, da, predstavljanje, samo 20 sekundi, kako nas je to Milica predstavila. Ni hao, my name is Milica Jerić and I represent Serbia. I'm 20 years old and I'm studying review and stock market on university which is called RMB College. My wish is to be a success stockholder in a worldwide. I need to tell that I really miss my family and my dog Peppy, but I really have here a very lovely time. I miss you, I love you. Kiss. Dobro. Gdje je kuca? Ene ispred studija. I si ula da je ostavim. Mnogo mi je smiješno, to je baš ono što sam rekla na početku, koliko se menja i mišljenje i tako sam i sada vidim te svoje prve intervjue kao i sada. Stvarno mi je smiješno i baš me onako poče kao ono mir u svetu, kao što nas uvek vezuju misice. Da, da, da. Volim ovo, volim ono, a ja stvarno mnogo volim životinje. Ne mogu sad, nego stvarno ja sam baš luda, ja lutalici priđe me i drugarice kaže da li si normalna, nemoj, kaže. Ali eto, jednostavno lepo iskustvo, mi smo bili tu prvo u Pekingu pa u Šangaju i onda na tom ostrvu Sanja gdje je bio održan, tad je bio 60. jubilarni izbor i stvarno jedno baš lepo iskustvo. Mislim, tamo kad se ode, stvarno ne treba da se razmišlja o plasmanu i to kažem i svakoj sljedećoj misu uvijek, mi smo uglavnom u kontaktu i družimo da, se i onda pita je da prenesi neka iskustva i tako da. Ja samo kažem, idi stvarno tamo da uživaš i da upoznaš ljude, da vidiš zemlju, uvijek su to neke jako lepe destinacije koje uglavnom je ljudima s naših prostora, nažalost da kažem, možda vjerojatno i teško da odu, na primjer kad bih otišla u Kinu da nije bilo toga. Vjerovatno nikada. Tako da stvarno mi je, ja sam gledala nekako da što više i fotografično, da se što više upoznam i da ostavim eto što mogu bolji utisak, a sad stvarno plasma, mislim, svako bi lagao kada bi rekao da ne bi volao nešto da uradi, ali kažem stvarno da se to ne sveti kao primaran cilj, nego ako bude onako kako je zapisano, ako je sudbina tako da nešto uradi, daj Bože, mada naša zemlja stvarno dugo, dugo godina nije ništa nažalost uradila na tom izboru. Milice, ti si se uprobala i kao fotomodel, snimala si i spot, jedan za sada, je li tako? Jedan, da, moram kažem iskreno, ja sam odbijala. To je snimljeno na pripremama. Da, baš kada sam ja trebala da predajem krunu, mi smo bili na pripremama na Tasosu sa novim finalistkinjama i pošto je Nena Ćeranić, za koga sam snimala spot, stvarno moj jako, jako dobar prijatelj, a pritom je i momak od pomenute misice pre mene, Jelene Marković, pa smo onako nekako nastroje stalno zajedno, tako da on, to je bilo onako prijateljski, jer sam ja tad bila aktualna misija i onda je rekao, ajde, vratno će biti na pripremu. Dobra priča, pa zbog toga što je hteo da snima spot tamo. Aha, sa tom namerom. Da smo se, nekako se u dogovoru sa Vesnom. Snimljeno. Jeste. Onda u dogovoru sa Vesnom je bilo da nove finalistkinje budu u spotu, da ja zbog toga što sam tada bila aktualna misija, kao budem glavna uloga. I ja sam čula pesma mi se svidjela kad je rekao nasumna neka pričaju ljudi, pošto uglavnom ljudi pričaju koje kakve ono stvari. I onda mi je bilo, uopšte mi je bio zanimljiv naslov i zbog toga i zbog izbora, znaš i sama koliko ljudi imaju, nažalost, predrasude oko svega toga. I ja kažem, ma neka pričaju ljudi, snijamo sport i tako je bilo. I mi smo stvarno u dva dana, još što sam ja, to je toliko bilo naporno zbog toga što sam ja ujutru morala da ustajem jako rano da vežbam sa devojkama, ne znam, hod, slikanje, ja sam njima bila bukvalno tamo kao koordinator. Onda uveče sam imala i predavanje gdje im prenosim svoje iskustva, a negdje u međuvremenu trebamo da snijemo spot na plus 50 stepeni i sad to sve, nismo imali ni profesionalne šminkere, ni ništa, ali mislim da je spot onako lepo ispao i gledam, čitam komentare na YouTube-u, stvarno su najpozitivniji što mi je drago. Iskreno nisam očekivala da će biti baš toliko lepi. Ajde onda da pogledamo taj spot. Neka gledalci malo uživaju uz muziku, mi ćemo se malo odmoriti i nakon toga nastavljamo još malo da porazgovaramo sa Milicom. Korakom lakim hodaš su
se probija kroz oblake, al ne vredne. Jer kad se pojaviš u trenu, obasjaš svaku senu mračnu stranu moje ulice. I osmeh tvoj udari me kao grom, reči sam izgubio, sa tobom poludeo. I osmeh tvoj udari me kao grom, reči sam izgubio, kad sam te poljubio. Ma neka pišaju ljudi kako glavu glavu gubim zbog tebe, srce stalo je. Za druge ne kucam ni malo, snove bojiš sve u plavo, s tobom je dan, život malo je. Korakom lakim hodaš, sunce se probija kroz oblake, al ne vredne. Kad se pojaviš u trenu, obasjaš svaku senu mračnu stranu moje ulice. I osmeh tvoj udari me kao grom, reči sam izgubio, sa tobom poludeo. I osmeh tvoj udari me kao grom, reči sam izgubio, kad sam te poljubio. Neka pričaju ljudi kako glavu glavu gubim zbog tebe, srce stalo je. Za druge ne kucam ni malo, snove bojiš sve u plavo, s tobom je dan, život malo je. Kako glavu glavu gubim zbog tebe, srce stalo je. Za druge ne kucam ni malo, snove bojiš sve u plavo, s tobom je dan, život malo je. Evo, mi smo se malo podsjetili leta uz ovu pesmu More, plaža, a stiže nam zima. Nažalost. Nažalost. Milice, super si se snašla u spotu. Pa hvala. Pa kažem, to je onako bilo nekako više uživanje. Mi smo se šalili na snimanju i pogotovo ovaj drugi deo spota koji su gledalci imali prilike da vide, da je mermerna plaža na Tasosu, gde je voda stvarno fenomenalna, boja i mermer uopšte, cijelo taj, stvarno je nešto fascinantno. Ja kažem, molim vas, možemo samo još malo da se kupimo i to pa ćemo posle da snimamo. I onda sve opet uništimo, kažem, već nismo imali frizere, šminke, onda opet sve uništimo, opet sve sama spremaj, ali sve u svemu to su slatke muke, onako kako bismo. Milice, sve u neke porukice su mi stigle, evo, pozdravljaju te za najlepšu misicu, veliki pozdrav. Hvala, pozdrav. Sandra i Emma. Milice, evo iz Nemačke još jedan pozdrav, Nermina, Nemačka. Aha, pozdrav iz nju. Pozdrav za Bosnu. Zanima me da li Milica ima nekog dečka. Nekog jako dečka. Je lepa i puno vas pozdravljam. Bojan, Makedonija. Hvala puno, pozdrav za Bokija. Nekog dečka nema. Pa nemam. Iskreno da kažem, malo sam zapostavila
taj privatan deo svog života. Imala sam jednu dugu, dugu vezu, mislim dugu s obzirom na moje godine. I to je nekako pre tog izbora malo nije više išlo i onda smo raskinuli. I onda me ljudi pitaju da ste raskinuli posle izbora, znaš kako idu komentari. Da. Mislim da li sam ga ostavila posle toga što sam postala, mislim, to je bilo ranije, nekako jednostavno došlo do malo zasićenje i onda posle stvarno sam se posvetila, kako god zvuči glupo, ali stvarno sam se posvetila školi i ovome, a momak bit će kad bude vreme. Kako? Mislim, ja stvarno redko kad si mi u Srbiji i tako dalje, ja mislim da stvarno kada imaš dečka trebaš njemu da se posvetiš, jednostavno pažnja da bude obostrana, pogotovo u početku neke veze, jer kako biste se uopšte i upoznali i zavoleli onako kako treba ako nemaš dovoljno vremena. Da, ja moram onda da kažem to, uvek to kao imala je dečka, postala je mis i više nema dečka. Mnogo češće u tim situacijama kad više nemaš dečka, a postaneš mis, taj dečko tebe ostavi, mislim tebe, ne pričam tebe, nego inače misice, ja poznajem mnogo devojaka koje su se bavile tim poslom i bile su misi, manekinke i šta znam. I čim postignu neki veći uspjeh, da li muškarac plašeći se kako će se nositi sa tim, šta će sad će svi da je smaraju, sad neće moći da je sačuva od silnih obožavalaca i onda on nju ostavi. Jesam u pravu? Pa dobro, verovatno uglavnom, u mom slučaju, mislim, ajde, nije... Ali svi misle da je ona njega ostavila, to je tako u medijima i gotovo. Nije, mislim da je najmanji problem koji je koga ostavio. Ja gledam, uvek je problem ako nešto ne valja, znači da nije funkcionisalo. Tako da ako neko bi gledao malo dublje, a ne površno, onda bi možda moglo da bude i to da nešto neko nije radio kako treba, pa možda bude ostaje. Ne, mislim da je stvarno u našem slučaju samo došlo do zasićenja, mi smo ostali jako dobri prijatelji, naravno u smislu da smo tu oko jednom drugom nešto zatreba da pomognemo, ne vidimo se naravno da pijemo kafe, ali to mislim glupo, ja jednostavno ne verujem da posle ljubavi može da bude neko prijateljstvo. Ali možda, ne znam, uglavnom bilo je lepo dok je trajalo, tako uvek kažem. Dobro, mladaci. Milice, evo još samo jedno pitanje, da li ćeš se pojaviti u još jednom spotu Rada iz Austrije? Moram da ispoštujem bar nekoliko tih pitanja. Ja sam baš pre desetak dana dobila ponudu za jednog našeg, mogu kažem možda i najpoznatijih pevača, ali ne sam da kažem kog. Stvarno po mojom mišljenju jednu veliku zvezdu, pošto još uvek smo u nekim pregovorima. I rekao mi kako CD treba uskoro da mu izađe i oslušali smo snimke, naravno nije hteo da mi da da imam duplikate kod kuće, nego samo mi je pustio par pesama i rekao mi da će mi dati tu čast da ja izaberem pesmu za koju bih volio da snimam spot. Inače, moj jako dobar prijatelj i jako sam rekao da više neće snimati spotove, možda budem pogazila reč sad u narednih mjesec, dva dana, imat ćete priliku da vidite da ne pričamo, da ne trčim pred rudu sada. A što nisi htjela? Što si rekla da nećeš više da snimaš spotove? Rekla sam da neću više da snimam spotove jer sam uopšte u Srbiji slabo sam se bavila modelingom ili bilo čime što ima veze sa time, jer znamo već uopšte kakva je kod nas situacija, a kažem, stvarno mi nije to neki primaran cilj u životu, planiram da se bavim nekim drugim stvarima ozbiljnijim, ovo je čisto nešto što je trenutno i tako da kažem to za Nenada, da je bilo čisto prijateljski, ne neka moja želja da se pojavljujem u spotovima. A sada, pošto mi se ova priča zaista mnogo dopala i jako poštujem tu osobu, prvo prvenstveno kao čoveka, a potom i kao jednog sjajnog umetnika, i onda kada mi je to ponudio, prvo sam mislila da možda nije toliko ubeđen, ali evo, čuli smo se juče i prekjuče, svaki dan isto priča, tako da verovatno ću, a mislim da će se gledacima svidjeti, ja znam sigurno da je baš omiljen kod nas. Dobro, onda eto, pustite mašti na volju, ko je to, o kom se radi. Milice, evo, još jedno pitanje, znači kad su gledalci u pitanju, zanimljivo pitanje, svaka čast, šta je za tebe lepota kao pojam? Iz Austrije nam stiže pitanje. Kao pojam, da. Pa moram, evo, ja znam da ljudi uglavnom, ja moram prvo da se ogranim pre svakog odgovora, stvarno, i koliko god da sam dosadna, zato što ne želim da me ljudi shvate kao, eto, neku osobu koja se non-stop, ne znam, ja ponavlja i tako dalje. Ali uglavnom, sigurna sam u to da ne može nikoga zadovoljiti lepota u smislu fizičke, vizualne lepote, kad nekog vidiš samo kažeš da taj neko je lep. Jer sigurna sam da osoba ako nema harizmu, ako sa njom ne možeš da porazgovaraš, ako nema neku vedrinu, pozitivnost, nešto što ti uopšte daje da ti drži pažnju i tako dalje, ta osoba ne može da bude dugo lepa. Znači, to može da bude samo neki prvi kontakt, da vidiš nekog lepije. Koliko mi se puta dogodilo
i koliko sam puta čula od drugih ljudi, na primjer od drugara, da upoznaju neku devojku za koju bi na prvi pogled rekli da je lepa, a onda počeo da pričaju sa njom pa im se nešto ne dopadne, ili ta komunikacija, ili uopšte njeno mišljenje i viđenje sveta i uopšte nekih daljih ambicija u životu, ili obrnuto, da im neka devojka možda i nije nešto bila baš posebno, ali kad su krenuli da pričaju sa njom da su osetili to nešto. Tako da uvek mislim da postoji, kako kažem, ono nešto u svakom od nas i da svaki čovjek je jednostavno poseban na svoj način, da jednostavno samo treba da nađe način da to ispolji i da to i drugi ljudi vide, što je najbitnije. Lepo si to rekla. Evo, ja sam također čitala po forumima i naišla sam na to kako, na neke komentare kada su bili izbori za Miss, pa ne znam, od pre dve, tri godine, u stvari godinu, dve, kako si ti bila omiljena među svim devojkama koje su se takmičile na izboru. Je li to istina? Jeste, stvarno ima jedan snimak baš na YouTube-u gde sam se iskreno rasplakala kada je bilo uživo emitovanje na jednoj našoj televiziji, gde su one pričale o meni, ne znam, zadnjih možda posljednjih minut. I sad ja gledam, oni kaže Milica Jević je, ne znam, dobar čovek, i sad oni kako su krenuli to da pričaju, meni stvarno sve neka jeza prolazi, bilo mi je onako drago. I onda na kraju, ne znam, ono su sve skupili i kažu Milice volimo, to je tako onako gromoglasno bilo. Sve ne ježila i raspakala. I meni mama kaže, pa šta ti, što je se rastužila? Kažem, nisam, nego to je bilo već kad sam se vratila sa Tasosa. Meni je, kažem, bio tamo zadatak da budem kao koordinator, da budem, da kažem, njima nadređeni na neki način. Ali ja uopšte nemam takav stav. Nikada u životu nisam navikla da ja sam nešto budem glavna i da nekome komandujem. I to su uglavnom moje vršnjakinje ili čak djevojke koje su starije od mene. Sad kako mogu da očekuju da ja sad dođem njima i kažem, imate naređenje da uradite to i to. Pa sam ja gledala da se nekako s njima postavim drugarski. Čak i kad su tu ljudi iz organizacije, kažem, molim vas, sad smo malo na distanci, ali kad oni odu, sve je po starom. I onda smo se stvarno zbližile, i sa tim djevojkama sam stvarno i sad u kontaktu. I stvarno lepo iskustvo i to mi je baš lepo uspomena. Milice, ja znam da si ti na pripremama za i svetski izbor za Miss prodala goblen. Znači, mislim da je u pitanju goblin koji je vezla tvoja baka, ali tako? Yes. Za 20.000 eura. Da. I da je to zapravo na toj aukciji najskuplje prodat, je li tako? Da, pobedio je. Da. Znači, ima više takmičenja u okviru za Miss svijeta. Ljudi, problem je što, na primjer, godine kada sam ja bila, prikazali su samo top 5 devojaka na kraju. Jel, ja sam se vratila i onda, naravno, naši ljudi, kao i uvek, za bilo koga, kada ne napravi neki uspjeh ili ljudi to ne čuju, odmah kažu, eto, naša nije ništa uradila. Ali ja sam stvarno tamo postigla uspehe, samo što mi je tih prvih dana uopšte bilo glupo da pričam, dok mi ljudi nisu rekli, pa stani, ako ti ne kažeš, a nije bio prenos, ljudi neće ni znati. Ali dobro, poslije su novinari pročitali na internetu i tako dalje. Mi smo imali, ne znam, pored toga takmičenje za Miss Bikini, Miss Talenat, Miss Sporta i tako dalje. A između ostalog i Miss Charity, kao Miss Humanosti, gde sam ja odnala goblen koji je izvezla moja baka. E sad šta se dešava? Umeđu vremenu, dobro, to je sad već prošlo, pa su onako rane, da kažem, zarasle. Dok sam ja bila u Kini, ta moja baka je umrla. I pošto smo mi o svojim poklonima trebali da pričamo, meni je to toliko emotivno bilo i mene to stvarno pogodilo. Tako sam ja to iznala, ja sam kroz taj govor stvarno iznala svoje emocije koje nisu bile ni 1%. Bilo mi je mnogo teško uopšte da pričam tada o tome. I to su prepoznali tada ljudi tamo iz te organizacije. Ja sam pobedila gdje su prodati, onda sam ja mogla kao da izaberem i poklonili smo tom nekom selu, pošto novac ne može da bude vraćen u Srbiju, da me ljudi odmah ne bi iskritikovali zašto nisam kod nas, kad kod nas ima više ljudi. Naravno da bih prvo da sam mogla. Ali goblin je kupila u stvari neka kineska kompanija. Da, onda smo poklonili to, pošto tamo imali su problema sa poplavama na tom ostrvu Sanja i dosta dece i uopšte ljudi ostalo bez kuća. I imali su dosta bolesti nekih koje stvaraju sve te vlagi i to u kojima su oni živali kožne. Tako da smo poklonili toj deci. I uopšte ti ljudi koliko su gostoljubivi, ljudi naši ne bi mogli da veruju. Jer kod njih je uopšte u svetu, uglavnom samo ne ovdje kod nas na Balkanu, i u Evropi manje više uopšte. Mis je stvarno, stavlja se u jednu ravnotežu bukvalno sa predsjednikom. Naprimjer, da mi kada smo na izboru za Mis svijeta, Miss Brazila zove predsjednik da je poželi sreću. Devojka se ne svestila. Jer je to za njih stvarno jedan veliki događaj. Da li je tebe zvao naš predsjednik? Nije me zvao, ali ja sam upoznala, tada je nama bio prethodni predsjednik. Da. Tako da ja sam upoznala njega i stvarno jedan veliki gospodin i poželio mi svu sreću, ali ne može naša zemlja, nevezano za toga ko je tada na čelu, da ne bi stvarno da ljudi ne shvate pogrešno,
nego naša zemlja ima toliko drugih problema gde će sada da se posvećuje ko je mis ili ambasador lepote, koliko god je meni krivo, to je zaista tako. Ali kažem da tamo, na primjer u Kini, mi prolazimo ulicu, naravno oko nas je obezbeđenje i to desetak ljudi iz obezbeđenja oko jedne od nas. I sad, na primjer, deca hoće da nas dodirnu, jer uopšte mi je bilo najnormalnije, ja dajem ruku da me pipa, jer meni je prosto fascinantno da neko hoće čisto da ti dotakne šaku i da, ne znam, tomu prestaje nešto u životu. I oni iz obezbeđenja, pa nemoj to da radiš, pa ne smije ona da, ja rekao, zbog čega, meni prosto bilo glupo da prođem, nisam jednostavno to navikla, naravno ne mislim da u Srbiji treba da bude tako i da treba da se žuri za tim, nego uopšte ne htjela da kažem kakva je povratna reakcija ljudi i kako ljudi gledaju na to i koliko njima to znači kad oni vide, ne znam, da je neko mis neke zemlje. Onda mi je krivo što kod nas, na primjer, ljudi ne znaju da vrednuju neke stvari, nego uglavnom sve svrstavaju neki negativan kontekst, govore kako se devojke bave ovim ili onim, a stvarno mislim da niko nevezano za to, nego za bilo što u životu nema pravo da priča, ni ja isto nekome, kao što slupom pitala si me za onaj slučaj vezano za Nikolinu, nevezano što je izbor za mis, ne mogu da pričam o nečemu što ne znam, jer bi bilo jako ružno. I uopšte mislim da bi naši, da bismo uopšte mi trebali malo da pomislimo koliko može nekoga da povredi. Znači, sve komentara lupam vezanih iza sebe, posle kada su ljudi pričaju ko zna koliko je platilo, to je bilo najblaža neka varijanta koju su rekli, kao sigurno je i otac kupio. Ja kažem hvala Bogu da kažu bar da je otac, ali stvarno kako može neko da detetu od 18-19 godina tako neki komentare da je. Mene, na primjer, to sada s ovog ugla, tad možda nisam ni toliko shvatala, samo me je povređivalo, ali sada stvarno kad gledam ne mogu da verujem. Mislim, uopšte ljudi u svemu vide negativno, onda opet posle tog izbora i sada isto ljudi samo tapšu po ramenu i sada mi pričaju kao svaka čast, sve je bilo super, drago mi što si bila mis, a sjećam se prvih komentara zašto je ona mis, nikada ljudima udovoljiti, to je ono... Da, svijetu se ne može uvratiti. Milice, evo samo može nekoliko fotografija, ovo su tvoje privatne fotografije sa režija Može, evo ovo je, da, i ovo je sve priprema. Da, ovo je... Pričaj nam malo o ovim slikama. Ovo smo išli gradom, kroz, baš na tom mostu gdje smo bili i Sanja, gdje su se ljudi skupili, to je tome što pričam, bukvalno milijone ljudi, mislim Kineze koliko ih ima, svi su se okupili kada nam mašu, mi smo svi sa lentama, imamo jednu tu roze haljinici pored Ruskinje, evo sad sećam, ona mi inače bila favorit sa moje leve strane. Sa fotoaparatom? Da, sa fotoaparatom, jeste Irina se zove, ona je jedna jako, jako lepa, umiljata devojka, ušla je bila u top 25, nažalost nije napravila neki veći... Možeš neke sličice... Evo. Ona je pobedila. Ovo je Miss... Miss Amerike, ona je pobednica bila, a ovdje pored je Miss Crne Gore, Milica, moje imenjakinje. To je na finalnoj večeri, ja... Ja, kako mi je ona nedostaje, Samantha. Miss Johannesburga. Mnogo smo se dobro družile. A ovo je nešto sa priprema za... Ove... Ali ona se Miss Afrike mi je najdraža što je bila, ček. E, ovdje vas ima. Da, ovdje nas ima. Dosta, ovo je uopšte cijela naša ta ekipa. Koja je bila, to je kao plavi tim. Neko takmičenje? Da, sportsko takmičenje. Mir u svijetu. Da, ali ovo je nešto drugo, ovo je sa Kipra, ovo nema veze sa tim. Ovo sam ja izvojila, pošto mi je bilo zanimljivo, naravno. Misica i mir u svijetu. Mislim da da. Baš si me lijepo pozitila sad sa ovim fotografijama, jer su mi stvarno... Mislim, koliko god je to smiješno, mjesec i po dana, pa pomisliš da li neko ti je dobar prijatelj postane za tih mjesec i po dana. Ali stvarno u tim uslovima tada, mnogo je drugačije, mnogo se ljudi više zbliže uopšte. Jedni sa drugima i tako da stvarno, evo i sada, pa imaju ljudi da vide i priliku na Facebook profilima, ali dosta pišemo jednim drugim. Sad je bilo pre 4 dana, nam je bilo tačno 2 godine od izbora za Miss Svijeta i onda mi je baš drugarica postavila, tačno na ovaj dan pre 2 godine smo sve bile zajedno kao najlepše iskustvo u životu. I onda smo se tu dopisivale, stvarno mi nedostaju i znam da je nemoguće da se opet sve skupimo, bilo kada, bilo gde, to je nemoguće. Mi iz osnovne škole ne možemo se skupimo svi da se nađemo ono kad su godišnjice, mature, ali bih jako voljela. Stvarno neko da me pita sad šta bih voljela prvo da mi se ostvari, evo koga da vidim, ja bih voljela sve njih da vidim ponovo na istom okupu. Milice, samo još za kraj, evo kratko, planovi za budućnost. Pa opet je dosta. U neku bližu, eto, ajde, ne mora baš. Pa planovi za budućnost su mi, eto, da završim te master studije, da privodim kraju i svoju manekensku karijeru koja nije toliko dugo trajala, neki samo 2 godine,
i da krenem nekim ozbiljnijim poslom. Ja ću verovatno planiram da živim negde u inostranstvu gde bi se bavila berzom, jer kod nas je to zamrlo leto, to je nešto što sam ja završila. I tako da vidjet ćemo o tom potom, eto. To je za bližu, da kažem, budućnost. Hvala ti još jednom što si bila moj gost. Hvala tebi mnogo na pozivu, zaista mi je bilo divno i još jednom pozdrav svim gledalcima. A mi, dragi moji, nastavljamo sa dobrom muzikom i nemamo još mnogo vremena, nama je bilo lepo druženje sa Milicom, ali vreme nam ističe. Idemo sada na kratku muzičku pauzu, vi uživajte u dobroj muzici, nakon toga vraćamo se u studiju.